i za sve, i za sve dalje. Snaga jedne nacije nije oružje, nego u njenim muškarcima. Snaga jedne nacije je, leži u sili njenih muškaraca. A mi danas imamo taj jedan pokret koji želi da obesmisli ulogu oca i muža i muškarca u porodici i u društvu. I uvijek se postavlja, pogledajte modu, pogledajte taj neki stil. Već godinama forsira se taj neki stil za muškarce i feminiziran. Da ne kažem neku drugu reč. Muškarci prestaju da budu muškarci. Čvrsti, odlučni, sa vizijom. Nekako su, vode se osjećanjima, nesigurni su, ne preuzimaju inicijativu, feminizirani, ne vode računa o svojoj porodici, o svome domu. Što ja kažem, kao ispumpana guma. Takvi su. Razumete, možeš da imaš i najnoviji Mercedes Audi sa savršenim motorom, bogato ukrašenim kabinom i svim onim gudmićima i sve, sve, sve. Ali ako ispumpana guma, džaba je sve. Ne možeš, taj auto nikad neće postići svoj pun potencijal. E tako je sa muškarcima, mnogi su kao ispumpane gume. Jeste, tako je, nažalost, mlitavi su. Nemoj da budeš takav, budi pravi biblijski muškarac, čvrst, jak. Mi smo 2013. godine imali konferenciju u Beogradu za muškarce. Znate kako smo je nazvali? Ratnici i ljubavnici. To je tvoj posao, da budeš ratnik za svoju porodicu. Da se boriš, da je štitiš, ali isto tako da pokažeš svoju nežnu stranu. Da je voliš i da se brineš za njih. Ratnici i ljubavnici, to je biblijski muškarac. Oštar, jak, čvrst kad treba. Isto tako nežan i osjetljiv kad treba. To je biblijski muškarac. To je naš model. Ajde da završimo sa ovim, sa par rečima da kažem. Znači, ovdje se obraća muškarcima, ali žene su isto tako jako bitne. Žene nisu manje vredne od muškaraca. Uloge nam se razlikuju u braku. Ali muž i žena su podjednako vredni. Nije muž ništa vredniji od žene. Uloge su samo drugačije, ali jedno bez drugog ne može. Jedno bez drugog ne može. I ti kao muž, moram da ti kažem ovo, ne znam da će se ovo svidjeti ili neće, ali to je istina. Meni je trebalo dosta godina da osvatim. Ne možeš da uspeš bez svoje žene. Tako je, ti si možda pastor ili propovednik ili šta si već imaš službu i misliš, moja žena nema ništa s tim, nije tačno. Vi ste zajedno u službi. Vi ste zajedno. I čovjek ne može da uspe bez svoje žene. Ja sam mislio da mogu. I nekako sam uvijek ženu doživljavao kao neki teret koji moram da vučem. Jer ona imala decu koja morala da se bavi, a ja sam hteo da služim Bogu. Kad god smo hteli nešto da radimo, ja sam nju doživljavao kao osoba koja vuče ručnu kočnicu. Da me koči. Ja sam rekao Bogu, Bože, ja i ti sami, pa dokle stignemo. Ja i maguraću, ma sve ću raditi za tebe, pa dokle stignemo. Pa dokle stignemo. Ja sam shvatio da je to pogrešno, trebalo je mnogo godina za to. Ako uštedeće sebi mnoge nevolje, ako mi poslušate za ovo. Verujte mi, ti ne možeš... ne možeš uspjeti bez svoje žene. Ne možeš. Morate zajedno. Znate zašto? Jeste vi jedno telo. O tome sutra ujutru govori. Boži plan za brak. Vi ste jedno telo. Da vam kažem kako se ovo završilo kod nas u braku. Ja sam uvijek bio u službi i svi su mene poznavali. A niko nije znao ko je moja žena i kako se ona zvala. I ona je uvijek govorila, ja nemam svoj identitet. To mi je govorila. Na primjer, ja je kažem, ajde ja nju kao da olakšam nešto malo, ja kažem, ajde pozvani ove ljude, zakaži neke sastanke tamo, kao da ja nju dam neki posao da ona radi, da se ona osjeća korisno. I ona zove tamo ljudi i ona kaže, e ovdje Goca. Oni ljudi kažu, ko je Goca? Oni kažu, pa Nešina žena, pa što ne kažeš Nešina žena? Jer on dođe kod meni i kaže, gledaj, mene svi znaju kao Nešinu ženu, ja nemam svoje ime, ja nemam svoj identitet. Ja kažem, gledaj meni jako, a to je normalno, znaš što ona kući sa decom, podiže, radi tako važnu stvar, podiže našu decu. To što nije zanemarljivo, to je ogromna služba, ogromna čast, zadovoljstvo, ali mi to ne vrednujemo tako. Međutim, ok, deca su porasla, Bog je blagoslovio, počeo da radi za brak i porodicu, razne konferencije, tako da se ljudi znaju koje godine. Vrlo dobro znaju koje godine. Evo šta se desilo pre, možda 2 godine.
Kaže ona meni, aj pozovem njegovu sestru. I ja pozovem, kaže, be sestra, kako si, sve ovdje Nebojša. A znate šta ta sestra kaže? Ona kaže, koji Nebojša? Ja sad, nikom mi to nikad nije rekao u životu. Ja sad, kako je sad objasnijem njegovu kosad? Ja kažem, pa ovdje god si muž. A ona kaže, pa što ne kažeš tako? Vidite, Bog ima plan i za muškarca i za ženu. Ne možeš uspjeti bez svoje žene. Žena ne može uspjeti bez svog muža. Reći vam još nešto. Ja sam ništa bez svoje žene. Ja sam ništa bez svoje žene. I ona je ništa bez mene. Mi smo nule. Nule. Ma mi smo mnogo nula. Razumete? Mi smo jedan niz nula ovako. Nema ništa kod nas. E, ali gledajte. Onda dođem u ovom. Ispred tih nula stavim broj 1. Onda taj broj izgleda tako veliki. Onda smo nešto. Zato što je Bog upisao broj 1 tamo. Skinite taj broj i smo dalje bezbrojni broj. Tako to funkcioniše kod nas. Bog je prvi, onda je vrednost onome što jesmo. Bez Boga nismo ništa. Nismo ništa. Ti trebaš svoga muža da ti uspava. Evo jedan primjer. Imate vremena. Ne žurite kući. Evo jedan primjer. Bog ima plan za Avrama, za Isaka i za Jakova. Tako. Avram dobio dete Isak. Isak, on ništa nije radio. On je nekako između Avrama i Avramu puno piše u Bibliji, tako. U Isaku tek možda nekoliko, ma dve, tri glave, ništa više. I onda piše puno o Jakovu. Kao da je posao Isaka bio da nasledi blagoslov i samo da premazi dalje. Primio loptu i šalje dalje onako. E sad, da bi to uspio, on treba da ima potomka, tako. I Bog mu daje ženu. Kako se zvala njegova žena? Isakova žena. Nije bila Sara. Rebeka je bila, tako je. Rebeka. I sad pazite, šta je njen zadatak? Njen zadatak je da rodi dete, i da to dete odraste, da ga nazove Jakov, kad treba da bude, i priča se nastavlja. Ali, žena ne rotinja. Zamislite to. Prva reakcija, pa zar Bog nije mogu da nađe neku, onako jednu plodnu ženu, onako sa širokim kukovima, neku što ovako ostane u drugom stanju i samo izbacuje djeca onako. Da nije to logično? Pa to je jedini zadatak, razumete ovo? Ne od drugog zadatka, znači treba samo da rodi i da prenese blagoslov dalje. Ne on izabro, ne rotkinje. Ne može da rodi. Ne može da rodi. I kako je ona, kako se ta priča završila? Tako piše jedan stih, sakriven u Bibliji, pokazat ću ga posle. Kaže, Isak se pomolio za svoju ženu. I onda je počela da rađa. Ne može da uspe bez Isaka. Ne može da uspe bez njega. Ne može da ispuni svoj Bogom dan zadatak. Dok se njegov muž nije pomolio za nju. Kakva lepa slika. I na puno mesta mi to vidimo. Muž i žena, zajedno. Kad sam čitao prvi put Novi Zavet, onda se primetio taj bračni par. Iz dela apostolskih. Uvijek se pominju zajedno. Znate njihova imena? Pisna. Uvijek idu zajedno. Nikada se ne pominju odvojeno. Prvi put kad sam čitao, ja sam bio milijardu svetlosnih godina od toga. Ja sam rekao, Gospode, što bih ja voleo ovako za meni moju ženu. A to je bilo vreme kad sam iskao ovog samo, ono sve ja, pa morat ću ja, dok ne stignem i to je to. Posle će neko drugi da nastavi i to je to. Ali ne možeš tako. Morate zajedno. Morate zajedno. Tako stvari funkcionišu. Tako stvari. Bog je divan. I brak je divna stvar. Kada je po Božijoj volji, kada se oba dvoje sklede Božije upustva, ne postoji lepša zajednica na zemlji. I tvoj odnos sa ženom je vredniji i važniji od tvojeg odnosa sa decom. Znate to? Prvo ide odnos sa Bogom, pa onda odnos sa ženom, pa onda odnos sa decom. Najveća stvar koju otac može da uradi za svoju decu jeste da voli njihovu majku. To donosi mir i stabilnost u kući. Na našim seminara mi kažemo ovako. Ako otac nije srećan, nikog nije briga. Ali ako majka nije srećna, onda niko nije srećan. Zašto je to tako?
Zato što žena donosi atmosferu u kuću. Žena je stup kuće, znate, znate za to? Ona donosi atmosferu. Ona kreira tu toplinu. Da ti jedno čekaš da se vratiš kući. Tamo te nešto lepo čeka. Lepo miriše. Dobra hrana. Ljubazna žena. I tako dalje. Ali, da bi takva žena bila, moraš da ulažeš u nju. To je posao muškarca. Da ulaže u svoju ženu. Duhovno i emotivno na svaki drugi način. Da kažem ljudima na seminarima, jer želiš da ti tvoja žena tretira kao kralja. Oni svi želimo, naravno, ko ne bi želeo da me žena tretira kao kralja? E, pre toga ima samo jedno ali. A to je, ako želiš da te žena tretira kao kralja, prvo ti nju tretiraj kao kraljicu. Tako stvari funkcioniš. Ti nju tretiraj kao kraljicu, ona će tebe tretirati kao kralja. Ne uvek. Ali u većini slučajeva. Tako je. Brak čine dve nesavršene osobe. Nesavršene osobe. Ja kad se predstavljam ljudima, često kažem, mi još uvijek učimo u našem braku. Mi se bavimo brakom, ja imamo nas odrata. Mi još uvijek učimo. I to je u stvari naša najveća vrednost, našeg braka je to, što mi smo još uvijek otvoreni da učimo. I naučili smo da se izvinjavamo jedan drugome. To je meni trebalo, uf, kako mi to bilo teško. Da kažem tu stranu reč izvini. To mi je baš jako teško bilo. Ja to moji roditelji nikad nisu radili, ja to nikad nisam da odmah i radi. I kad god bi nešto pogrešili, kad se nešto desilo između nas, oca bi se uvijek izvinjavali. Kad sam ja kriv i kad je ona kriva. I kad bi se ona izvinjala, mi bi ona krenuli dalje. A onda je došlo vreme da ja naučim, da ja moram da naučim, da kažem izvini, da preuzmem odgovornost za loše stvari koje ja uradim ili povredim, neki put ne namerno, naravno, ali kažem nešto, učinim nešto, da sam mora da naučim da preuzmem inicijativu i da odgovornost da kažem izvini zbog toga i toga. To su naše prednosti u braku. Ništa smo bez Boga, otvoreni smo da učimo i otvoreni smo da se izvinjamo jedan drugome. Ranije smo čekali po dve nedelje, pre nego što bi se ja izvinio. Dve nedelje prođe. Kada dođu gosti, oni nas gledaju i misle kako lep brak ovi imaju, kako on, mi ono super, ono sve sat vremena, sat i po dva, odlično. Odu gosti, hladno, smrzavamo se, emotivno, zaleđeni. Onda sam shvatio, što dajem mesta đavolu da nas muči ovako? Kad nešto pogrešim, idem odmah da se izvinim, to je to. A onda sam primetio, kad kažem izvini, nekako postanemo naš bliži posle toga, jeste primetili to? Postanemo još bliži kad neki rešimo neki konflikt, onda nekako javlja se neko novo jedinstvo, neka nova bliskost. Izvadili smo ono što želi da nas razdvoji, što nam smeta i kad se izvinimo, nekako Bog nas veže onda još čvršće, još jače. Divno je biti u braku, ali sutra govorimo o tome. Ovo je najava za ono što će biti sutra, a evo najava za ono što će biti večeras. Jer rekao sam da govorim o viziji i da je jako važno da imamo viziju za porodicu. Večeras govorim o biblijskim slikama pobožnog doma. Jer Biblija na mnogo mesta fantastično daje slike koje nam pomažu, ako ih ispravno razumemo, da formiramo viziju za našu porodicu. Vizija u skladu sa Božijom rečima. Tako, ovaj naslov za večeras. Biblijske slike pobožnog doma. Možemo da se pomolimo na kraju. Trebali bi. Ajmo da ustavimo svi. Haleluja. Gospode, svi imamo svoje profesije, zanimanja i pozive, ali hvala ti što imamo i tako važne uloge kao što smo da budemo muževi, da budemo žene, i to je divna uloga, divan posao, divno pozvanje. Molim te, Gospode, sada da ohrabriš svakog muža ovde, da mu daš novu snagu, novu mudrost, novu silu, i da zaista, Gospode, svaki muž bude onakav muž kakav si ti zamislio da bude. Molimo te, Gospode, za čudesna isceljenja, molimo te za čudesne promene, za čudesne zaokrete. Ono što je čoveku nemoguće, tebi je moguće. Molimo te, Gospode, da ljudi koji ovde sede, a koji su u braku, dožive to jedinstvo u braku sa svojim mužem ili ženom na jedan novi način. Molimo te da ti srušiš sve prepreke. Molimo te da ti srušiš sve đavolske planove koji žele da razdvoje ljude.
stajemo nasuprot toga, izgovaramo blagoslov, jedinstvo, mir i pobedu u ime Isusa Krista. I neka sva ta đavolska dela budu raskopana u ime Isusa Krista. Sva konfuzija, sva nerazumevanje, svaki nerešeni sukob, neka se reši na tvoju slavu. Neka se poruše đavolska dela u ime Isusa Krista. Ispovedamo mir, radost, jedinstvo i pobedu u hrišćanskim brakovima u ime Isusa Krista. Molim te za one koji su očevi, da to jasno razumeju, da je to tako važna uloga, da nosi tako velike odgovornosti. Pomozi očevima da nađu način kako da posade Božju reč u srca svoje dece. Daj da budemo revni u molitvi. Job se svako jutro molio za svoje djece i prinosio žrtve. To je taka divna slika, Gospode. Daj da imamo takvu revnost u molitvi, u zastupanju za našu djecu, na Tvoju slavu. Ne možemo ništa bez Tebe, Gospode, ali s Tobom možemo sve. Jer si Ti, Gospod, kome je sve moguće. I ovoga dana gledamo na Tebe. Gledamo gore visoko. Podižemo naše glave i gledamo gore visoko. Gde Ti sediš i Ti vladaš. I sve je u Tvojoj ruci. Svaki život je u Tvojoj ruci. Ti si gospodar svakog života, svakog srca, svakog uma. Neka je blagoslovena pobjeda koju Ti donosiš. Neka ovi brakovi budu zdravi, jaki, na Tvoju slavu, da se Tvoje ime proslavi. Da se Tvoje ime proslavi. Neka naši brakovi odslikavaju Tvoju slavu i svedoče za Tvoje carstvo, za Tvoju silu. Neka je uzvišeno i blagosloveno ime Božije. Amen. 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 Slava Bogu.